PC Praktik mi je poslao ne jedan, ne dva, već 3 gaming računara da ih pogledamo danas i da vidimo o čemu se tu radi. Ovaj ovde računar se zove Infinity. PC Praktik je sponzorisao ovaj video, hvala im puno. A bez daljeg odlaganja spremite neku kaficu ili pićence ili šta ste već planirali, bit će malo duži video, pošto ćemo da vidimo kako rade sva 3 računara, kako se sva 3 računara ponašaju u igrama, u benchmarkcima i ostalim stvarima, tako da bez daljeg odlaganja, hajde da vidimo o čemu se ovde radi. Tetramagon, tako se zove cela serija ovih gaming računara. Sad oni imaju svoje različite imene, Infinity, Enigma i tako dalje. Ali ono što je poenta, da oni svi dele jednu istu stvar, a to je 15-dnevni probni period i povrat novca, objasnit ću detaljno, garancija i 24-časovno testiranje, objasnit ću i to, velika količina RAM-a, brzi SSD i ostale stvari se razlikuju u zavisnosti od modela. Znači, da li ćete da imate, ne znam, Nvidia grafiku ili AMD grafiku, koji je procesor unutar i tako dalje, ali ono što je isto za sve je ovo što sam vam rekao i to se meni stvarno jako sviđa, mislim da je to stvarno dobra varijanta. Ono što sam ja imao prilike da vidim kada je ovaj računar konkretno u pitanju je bilo u suštini tačno sve ono što su rekli. Ja sam našao jednu zamerku koja mi se nije svidela, ja sam javio ljudima iz PC Praktika tu moju zamerku, nadam se da će uspeti da isprave pre nego što ovo da krene u, da kažem, masovnu proizvodnju i da vi krenete kupujete ove računare, ima samo jedan stick RAM-a. Znači, to je problem generalno kod AMD-ovih procesora, oni vole da im memorija radi u dual channelu, da budu što brže, stvarno ima velikih benefita kada je ovo u pitanju, pogotovo kod AMD-a. Bitna napomena i vrlo cool stvar. Rekao sam da Enigma i Infinity imaju po 16 GB RAM-a i to je tačno, ali ako do kraja meseca uzmete bilo da je Infinity ili Enigma, dobit ćete još 16 GB RAM-a po potpuno istoj ceni, tako da faktički dobijete 16 GB RAM-a, ukupno 32 GB RAM-a za Infinity i Enigma računare do kraja meseca. Prilično cool varijanta. Idemo dalje, znači 15-dnevni probni period i povrat novca. Tetramagon veruje u kvalitet svojih računara, zato nudimo 15-dnevni probni period. Ako niste potpuno zadovoljni, možete zahtevati povrat novca, vaše zadovoljstvo je naš prioritet. Ja mislim da je ovo stvarno okej, stvarno su dobro ovo osmislili i uradili. Vi probate mašinu, vidite da li je to što ste platili, da li je ispunila vaše očekivanje i tako dalje. Ponašajte se prema ovom uređaju normalno i moći ćete da ga vratite. U smislu, nemojte fizički da ga oštetite, sačuvajte originalnu ambalažu, pazite šta ste radili sa mašinom i tako dalje i moći ćete uz fiskalni račun naravno da vratite ovu mašinu, dobijete povrat novca, stvarno okej varijanta. Da steknete utisak kakva je ovo mašina, dakle ovo je Infinity, kao što sam rekao, to je taj jedan stick RAM-a, to je ono što je meni pravilo problem, nije mi se svidelo, ali bože moj, to je trenutno tako, nadamo se da će biti bolje. Unutra se nalazi Nvidia na 3060 grafika, napajanje ZUS, kojim nisam apsolutno zadovoljan, nije nešto što se meni sviđa. Ova mašinica je onako dobar entry level, da kažem, što se tiče nekog ko možda uzima prvu gaming mašinu ili nešto, ali ono što je stvarno super cool je ovo mnogo lepo kućište koje je Armageddon Kagami KZ2, stvarno izgleda vrlo lepo. Jedino što bih ja u ovo kućište uzeo i ubacio još par ventilatora, jer trenutno u njemu jedini ventilatori koji su, znači, je CPU cooling i cooling za grafiku, to je njihov defaultni cooling, ali nekakvih dodatnih ventilatora nema. I sad, zbog toga što ova mašina nema dodatnih ventilatora u sebi, nego već ima samo ovaj CPU cooler i ovaj cooler na grafici, ova mašina se u suštini prilično čuje. Sad ću ja da probam da se približim dosta mašini, čisto da steknete utisak koliko je bučna i u suštini vi možete da probate nešto da radite sa njom, da skinete neke besplatne softvere koji će da vam spuste broj obrtaja na ovom ventilatoru, ali nisam siguran da je to dobra opcija s obzirom da nema dovoljno ventilatora koji će da provetre ovo kućište dobro. Uglavnom, saslušajte kako zvuči, ovo je, ja mislim, Infinity. Rekao bih prilično bučno, ali okej, mora da se ohladi. Tako da generalno, onako, jedna prilično okej mašinica, entry level varijanta i sport naslovi i bilo kakav, da kažem, rad na računaru sa ovom konfiguracijom ne biste smeli da imate nikakav problem, ali da neki ozbiljniji gaming, recimo 1440p i tako dalje, ne bih preporučio. 3060 je više onako za 1080 gaming i da, kažem, opet igrate te neki e-sport naslove, Counter Strike, Valorant, Fortnite, LoL, Dota i tako dalje, sa ovom mašinom bez ikakvih problema. Ok, trenutno ovo što vidimo na ekranu, znači, prikazujem kakav je settings i tako dalje i u principu ideja je bila za ovaj prvi, kao da kažem, Counter Strike video da ovo bude 1080p, neki medium kao low settingsu da bi se izvukao
što veći FPS. Trenutno vidimo, znači, ide otprilike između negde 110 i 120 FPS, u zavisnosti od trenutka i da kažem šta se dešava u igri. A temperatura procesora u ovom momentu je 65 stepeni, što je skroz ok. Znači, 65 stepeni za ovaj CPU, sa ovim hlađenjem, to je apsolutno više nego dovoljno, nema ovde u suštini ništa što bi zabrinjavalo. Grafika takođe, grafika pogotovo, ona radi sve svoje kako treba. Ovo je 1080p sve na low, s tim što ovde procesor mora da radi mnogo više. Kad stavite niska podešavanja na procesoru, grafika ne radi, to jest, izvinjam se, kad stavite niska podešavanja, grafika ne radi ništa, procesor preuzima sve, tako da u principu to je ono što je manjak, da kažem, FPS-a je uzrokovan time. Doom Eternal, na primer, na Infinity je definitivno interesantniji, dosta meni bio za benchmark. Upalio sam Ray Tracing, stavio sam DLSS na Balanced, sve ostalo sam stavio na High i mislim da su samo senke bile na Ultra zbog Ray Tracinga, tako da je to bilo upaljeno. Target FPS je bio 144, a gađali smo negde oko 120 frame-ova u sekundi, što je u suštini sasvim ok za ovu igru. Procesor je bio na 65 stepeni, grafika na 67 stepeni, znači u principu radilo je sve apsolutno kako treba. To je bio Infinity. Sad ćemo da otvorimo sledeću mašinu. Ja mislim da je ova mašina zapravo Enigma, ali to ćemo da proverimo sve kasnije. Znači, sve mašine dođu u ovoj tetramagon kutiji, da kažem, u tom njihovom originalnom pakovanju. I onda kad otvorite mašinu, unutra dobijete prvo naponski kabel, znači to će da vam treba da povežete vašu mašinu, naravno. Dobijete cool uputstvo kao šta treba da radite, u smislu piše sadržaj kutije, šta se nalazi u pakovanju, kako se povezuje računar, eventualno ako imate neke probleme i tako dalje, to će sve da vam piše na ovom papiriću. A u samoj, da kažem, tetramagon kutiji se nalazi još jedna kutija. Ova kutija je ono u stvari što drži vaš računar. Ok, ajde vidimo šta ona kaže. Infinity je stvarno super entry level mašinica, ne mogu da se požalim. Videli ste i sami iz ovog gameplaya, znači radi prilično ok i Counter Strike, radi prilično ok i Doom Eternal. Doom Eternal je onako poznata po tome da je stvarno jako dobro optimizovana igra i tako dalje, ali ajde vidimo šta kaže ova mašina. Bolje kućište svakako, a ovo je Ryujin Tech. To smo videli kod Duleta milion puta do sad. Taman da vidim ja kako sam kućište, od uvek sam hteo jedno da vidim, da testiram. Sad ćemo da vidimo šta se nalazi tu i kako to sve radi. Ok. Radeon grafika unutra, Antekov CPU cooler, takođe jedan ventilator ovde pozadi, ovo je dosta bolja varijanta, magnetni filter gore, ok, cool, 3 USB-a, reset, power, strava, sviđa mi se. Ajde vidimo kakva je ova mašina, da je snimimo i da unboxujemo dalje, da vidimo šta ima u njoj. I da vam kažem da vi ne biste trebali da otvarate kućišta. Zašto? Zato što ćete time skršiti garanciju. Znači, ako slučajno nešto nije u redu sa ovim mašinama, kad ih kupite, zovete ljude od kojih ste kupili i kažete nešto nije okej sa mojom mašinom, neće da butuje, neće ovo da radi, neće da ono radi, nije ni bitno. Ne verujem da će išta da vam se desi, stvarno su fino stres testirane ove mašine i ono što sam ja do sad video ne indikuje da će apsolutno bilo šta loše da se desi. Dakle,
kao što sam već i nekoliko puta rekao, ja sam na vezi sve vreme sa ljudima iz PC Praktika dok snimam moj video i tako dalje. Imam par bitnih informacija koje sam proverio direkt sa njima, a to je vi možete da otvorite računar, znači nećete skršiti garanciju ako otvorite računar kako biste ga očistili od prašine i tako dalje. Bitno je samo da ne dođe ni do kakvih fizičkih oštećenja i skroz to okej sa tim. Cool, unutra mašina. Da, ovo je definitivno ozbiljnija mašina, ovo je AMD-ova grafika neka unutra, sad ćemo da vidimo tačno i koja. A mislim da je 6600, ali proverit ćemo. Ne mere da radi ako ne upališ pozadi. Odmah sam primetio jednu stvar, a to je da je ova mašina, morat ćemo da proverimo po specifikaciji samo tačno kako se zove model, ali ova mašina je drastično tiša nego Infinity. Slušaj ovo. Ja mislim da je okej, stvarno. Baš okej, nije pod nikakvim opterećenjem, ali ovako, da kažem, out of the box, prilično sam zadovoljan. Idem da instaliram par igara i javljam se kada instaliram da vidimo kako ovo sve radi i da vidimo celu specifikaciju. Par dana i jedna svadba kasnije vratili smo se da pogledamo specifikaciju Enigme. Znači, to je Tetramagon Enigma koji u sebi ima Kingstonov NVMe od 1 TB, on se nalazi tu, okej. AMD Ryzen 5 5600X, 6 korova, 12 threadova na 3,7 GHz, 65 W, to je super, ovaj Antekov cooler će da ga ohladi bez ikakvih problema, to je stvarno jako dobro. Ryzen Tech Arcadia 3, MIDI Tower, ovo kućište mi deluje da je stvarno okej i ovo je prvi put da se ja srećem sa Ryzen Tech kućištima i mislim da je stvarno više nego okej. Gigabajtova RX 660 sa 8 GB RAM-a grafika, ovde je prilično dobra grafika, ono što sam imao prilike da testiram ja do sad je bilo i više nego okej, stvarno sam zadovoljan. Ova mašina 1080p gaming kako god, znači to neće predstavljati nikakav problem, ali ovaj monitor je 1440p i ja sam sve igre testirao u 1440p i sve je radilo bez ikakvih problema, tako da stvarno moram da priznam da sam zadovoljan kako su spakovali ovu mašinu i kad se uzme u obzir pogotovo da je prilično tiha, da ima pozadi jedan ventilator koji će da izbacuje vazduh i još dodatno da pomogne procesoru pri hlađenju, stvarno super varijanta. Imate, znači, gore mesta za 3 120 mm ventilatora ili neki radijator ako hoćete neko all-in-one vodeno hlađenje. Takođe sa prednje strane isto ima tu varijantu, znači 120 mm možete staviti, 3 puta 120 mm, pardon, i možete staviti neki radijator opet ako hoćete i tu vodeno hlađenje, što je stvarno super varijanta. Tako da ovo kućište je nešto što možete da kažem, ostavite i za ono buduće buildove, za, ne znam, 5, 6, 7 godina odlučite, promenite mašinu, apsolutno možete ostaviti kućište, a da zamenite ove ostale unutrašnje komponente. Jedine dve zamerke koje sam imao u suštini kada je Enigma u pitanju je, kao što sam rekao, znači i ona ima jedan stick RAM-a samo od 16 GB, nije bio problem, radilo je sve okej, igre su radile normalno, nisam video nikakve specijalne, nikakva štucanja, nikakve frame dropove, ništa, to je sve radilo, ali bi radilo još bolje da ima dva stika RAM-a, 2x8, 2x16 i tako dalje. I sve se to nalazi na gigabajtovoj B550M matičnoj ploči, koja je skroz cool, znači imate sasvim dovoljno headera da možete zakačite dodatne ventilatore, možete da zakačite RGB na nju ako hoćete i tako dalje, tako da stvarno sve okej što se toga tiče. Jedina ta druga zamerka u stvari koju sam imao je ovo P650GM gigabajtovo napajanje, to je ona serija napajanja koja je imala neke probleme, tako da pričao sam sve vreme u suštini dok ja testiram ove mašine, ja sam na vezi sa ljudima iz PC Praktika, tako da mislim da neke od ovih stvari mogu da se poprave sad dok ovo nije ušlo u masovnu proizvodnju, da kažem. Ja sam pričao sa njima, rekao sam im svoje zamerke i tako dalje, nadam se da će oni uspeti sve to da isprave, ali bez obzira na sve to, znači bez obzira na taj jedan stick RAM-a i što je to gigabajtovo napajanje, Enigma je vrhunski 1080p gaming i sasvim dobar 1440p gaming. Pogledajte u ostalom pa procenite i sami. Kod Enigme idemo sa nečim malo drugačijim. Enigma je malo jači računar, samim tim stavio sam da rezolucija ekrana bude 2560 x 1440, to je ovaj ekran, znači on je 1440p, 144 Hz. Ostatak podešavanja koje sam stavio su uglavnom
medium ka high, tako da gledao sam da bude nešto malo više u odnosu na Infinity, tako da ovdje u principu guramo bez problema, tu preko 120 FPS-a konstantno, nekada dođemo i do 144, to je idealno za ovaj ekran, jel? Temperatura procesora je bila na 50 stepeni uglavnom, a temperatura grafičke karte je bila tu negde na 60 stepeni. I znači imali smo otprilike, eto tu smo negde oko 110-20 frame-ova, a opet kažem, išli smo s podešavanjima koje su medium ka high, što nije idealno u principu za counter, treba se spustiti, to i pro igrači spuštaju rezoluciju i sve. Dok, na primjer, Doom Eternal, opet 1440p, Ultra Nightmare sam stavio sve, znači s ovim može da se vozi u principu bilo šta, opet target FPS je bio 144 frame-a, tako da ovdje vidimo u ovom cutscene-u već, znači imamo 129-128 frame-ova, što je stvarno ok, jako visoka podešavanja u principu, generalno ova mašina može da izgura bez problema 1440p gaming, jedino što nisam siguran da li može da izgura tih 144 fluidno da bi se mečovalo sa rezolucijom, sa refresh rateom ekrana, ako uopšte imate 144 Hz osvežavanja, ako imate 60 ili bilo šta, ovo će sve da izgleda super, super, super fluidno. Prva dva Tetramagon računara su došla komplet sklopljena, sve je bilo preinstalirano na njima i tako dalje, ali za treći Tetramagon računar sam se dogovorio sa ljudima iz PC Praktika da ću ja da ga sklapam. Tako da ovdje se nalazi kućište, a u ovoj kutiji se nalaze svi ostali delovi koji su potrebni da bi se sklopio jedan Tetramagon računar. Naravno da ja ću sad uzem to sve da sklopim, a onda ćemo kasnije i sve to da istestiramo, da vidimo kako sve to radi i da privodimo polako ovaj video kraj. Trenutak gdje svakom PC builderu zastane srce je da li će da baci sliku. Samo da im uvek ovo uradim. Samo sekund. Sad bi trebalo da je ok. Uvek zaboravim da upalim dugme na napajanju. Please,
Oh yeah. Da. Samo da imamo procesorski ventilator gore vrti, prednji ventilatori vrte, struju ima, sve je okej. Hajmo, sličica, please. Opa. B760 Aorus Elite AX, dobro. BIOS verzije F2, to ćemo morati da proverimo da li mora da se updateuje ili jok. Updateuan je BIOS, sve je sređeno, sređen je XMP, stavljen je na 5200 megatransfera kao što i treba da bude megaherca megatransfer, ne znam više ni sam, ni bitno. Poenta je da sad to radi na 5200, kao što i treba da bude, tako da je ova mašina setupovana sad kako treba i to je ono nešto treba da obratite pažnju u principu kad budete kupovali ove mašine, proverite prosto da li je BIOS updateovan na poslednju verziju, vidite da li je Extreme Memory Profile namješten za Intel i tako dalje. Ono što je bitno da se zna je BIOS update-i nisu nešto što je kao samo fancy stvar ili ne znam, to nosi puno sigurnosnih update-a, mikrokod u procesorima i tako dalje, znači bitno je da uradite BIOS update. Evo je mašina iza mene, sklopljena, testirana, sve full gameplay, sve radi vrhunski, ja sam stvarno jako zadovoljan. Ova konkretna mašina se zove Tetramagon Corsair, zato što dosta delova u toj mašini je zapravo Corsairovo, tako da imate Corsairovo napajanje, Corsairovo kućište, Corsairovo SSD i Corsairovo vodeno hlađenje, koje uopšte nije za zanemariti, znači to je njihovo H110 Elite, 240 mm radijator, ventilatori su stvarno tip top, ništa se ne čuje u mašini, pustit ću vam posle da čujete zvuk iz same mašine, stvarno je vrhunski, 3 ventilatora ima napred i ako treba, a mislim da je skroz ok ovako, ali ako treba može da se stavi još jedan 120 mm ventilator pozadi da dodatno pomogne da izbaci taj vruć vazduh iz kućišta, ali generalno mislim da je skroz ok. Ja sam napravio varijantu tako da 3 ova prednja ventilatora guraju vazduh u kućište, a CPU, to je taj all-in-one vodeno hlađenje Corsairovo, izbacuje taj vruć vazduh iz kućišta, tako da mislim da je super ta push-pull konfiguracija, ima malo više pozitivnog pritiska unutra, ali bože moj. Tako da 12700 KF Intel unutra, ima Aorus Elite matičnu ploču, 32 GB Kingstonovog Fury RAM-a, 1 TB Corsairov SSD koji je unutra i Asusova Dual 4070 grafika koja stvarno radi besprekorno sve ok. Ja u mojoj mašini imam 4070 Ti do duše, ali mislim, navikao sam da kažem na taj GPU, tako da stvarno moja mašina i ova mašina se razlikuju stvarno jako malo. Tip top, jako sam zadovoljan kako su sklopili konkretno Tetramagon Corsair. Na kraju krajeva pogledajte kompletan gameplay, vidite kakvi su testovi, kakve su temperature, procenite sami i obavezno pišite u komentarima kako vam se sviđa cela ova Tetramagon serija, a pogotovo Tetramagon Corsair. Trenutno gledamo gameplay za Tetramagon Corsair. Ovde, ova mašina je, mislim, stvarno ovo je onako dosta ozbiljnija mašina od bilo koje smo gledali prethodno. Znači, u Counter-Strike je podešeno sve na high i gledamo stabilnih preko 200 FPS-a konstantno. Znači, ide negde fluktuacija između 220 i 240 frame-ova u sekundi. CPU je na 60 stepeni, GPU je na 60 stepeni, stvarno. Mislim, ova mašina mora da samelje šta god da stavite ispred nje u principu s ovom specifikacijom, tako da taj Intelov procesor 12. generacije definitivno pomaže, a kad je Doom Eternal u pitanju, tu je Ultra Nightmare sve stavljeno, sve je na maksimalnim podešavanjima, DLSS je stavljen balanced, upaljen je ray tracing, naravno sa ovom, da kažem, grafikom i sa ovom mašinom možete raditi šta hoćete, tako da u Doomu smo konstantno zakucani na tih 144 FPS-a, tako da bez problema možete da gazite Doom Eternal i tako neke naslove koji su onako lepo optimizovani, čak i ove koji nisu sa ovakvom mašinom u suštini nećete imati apsolutno nikakvih problema. Bilo da je Infinity ili Enigma ili Corsair, sva 3 ova računara su mi onako, jako su me zabavila i bilo mi je cool stvarno da testiram sve ovo i da igram igre na njima i da sklapam te mašine i tako dalje, tako da stvarno onako vrlo interesantno što se mene tiče. Obavezno bacite pogled na description, tu se nalazi link ka Tetramagon celoj seriji na PC Praktiku, a ova 3 računara će se naći u odvojenim linkovima, tako da možete da pogledate. Cela Tetramagon serija čini mi se ima 12 računara, tako da široki dijapazon, svašta nešto može tu da se nađe. Obavezno mi napišite u komentarima kako se vama čine ove mašine. Ja mislim da su stvarno napravili lep raspon, da kažem, od nekih entry level mašina do nekih high end mašina.
bacite jedan like ako vam se svidelo, podelite ovo s vašim drugarima, obavezno se subscribe-ujte jer stiže još stvarno jako puno ovako nekog gotivnog sadržaja, a do neke sledeće prilike, ja vas pozdravljam.